Dobar dan. Dobar dan. Morat ću da idem, a dok se vi radite u radnim listovima iz matematike strane 51. i 52. Ne znam ovaj zadatak. Meni je dosadno. A i meni je dosadno. Hajmo da brbljamo na času. Ko misli da je ova ideja super? Ja ne. Dobro, svi su rekli ja. Pa ja nisam rekla ja. Rekla si ja ne. Rekla si ja i rekla si ne. Pa i ja nisam rekla da ja hoću. Pa ti si isto rekla. Rekla si ja i rekla si ne. Jel neko primetio da su vrata otvorena? Ja jesam. I ja jesam. Ja jesam. Ja jesam. Ja jesam. Ostali nisu. Čim sam otišla ste počeli da pričate. Samo bla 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 i bla. Da vidimo što ste uradili. 2 urađena zadatka, 3 urađena zadatka, 4 urađena zadatka, 2 urađena zadatka, 3 urađena zadatka, 1 urađen zadatak, 5 urađenih zadatka, 4 urađena zadatka, 2 urađena zadatka, 5 urađenih zadataka. A svo ostalo vreme ste pričali. Znači, trebam da vam dam... Samo sa jedne strane ste radili zadaci. Znači, trebam da vam dam dodatno. Evo, sada i 53. Jaj, nije fair. Nije fair. Nije fair. I to sam čula. Hajmo da zatvorimo vrata.